Gospodine Radičeviću, ja imam samo jednu reč za ovu utakmicu i to sam i saopštio slušalcima u direktnom prenosu. To je ovo šteta što Radnički danas nije napunio do vrha mrežu ekipe Slobode. Da smo postigli 6 golova ne bi bilo previše i sigurno da ćete imati zadatak da o ovom planu nešto radite. Pa ja sam i pre 4-5 dana rekao isto da će doći do osetnog pada u ekipi zato što su momci krenuli da idu u školu. To se i videlo, ali samim tim što sam sad rekao nisam nezadovoljan ovom utakmicom. Znači, mi smo imali, treba ostvariti te 6-7 šanse stvoriti na utakmici, tako da jednostavno to je fudbal, nije nastela lopta, ali što se tiče igre ja sam i više nego zadovoljan. U svakom slučaju, zaista ja se ne sećam kad je toliko povoljnih prilika napravljeno ovde na ovoj travi u sve to i Užičani imaju veoma dobro golmana koji je spasio sigurno jedno 4-5 stopostotnih prilika. Međutim, koncentracija u završnici, to mora da bude bolje. Sve ekipe u ligi su na svoj način jake, imaju pojedince koji su čak i reprezentativci i mi od toga ne trebamo da gledamo njih, ali naša ekipa, ponovo ponavljam, znači momci su dali sve od sebe, osetio se taj osetni pad, znači to što je bilo, to što su krenuli u školu, ali dobro, ja ponovo ponavljam i uvijek ću to da kažem da je naš uvijek cilj bio, prevashodno bio cilj da ostanemo u ovoj ligi, tako da iz ovog ciklusa od 4 utakmice mi imamo 6 bodova i ja sam više nego zadovoljan. Ja ću vam čestitati, pre svega, dobro ste rekli, kad ekipa stvara šansu, onda znači da se ipak nešto dobro događalo, ali je jako bitno takođe da se te šanse realizuju. Bilo ih je previše za bilo kakvo razumevanje zbog čega nisu realizovane. Znate kako, apetiti publike su sada porasli. Mi smo imali dobar rezultat protiv Zvezde 1-1, dobili smo Vojvodinu, BSK, odlična ekipa 2-2 i sad svi očekuju nešto više od nas. Znači, ne, ali vi to više ste napravili, imali ste šanse. Tako je, mi smo imali šanse, ali jednostavno to je fudbal. Znači, kad neće lopta u gol, mi ne možemo ništa protiv toga. Znači, dobar je ovaj rezultat, znači ja sam zadovoljan sa ovim rezultatom. E sad, ako smo da smo dali gol, bio bi još zadovoljniji. Ali šta je tu, idemo dalje. Idemo dalje, upravo tako. Hvala lepo. Tako, hvala vam.